Podeće, da? Ajde! Ajde! Vidi dečko, konju jedan. Do pumpe još koliko? 3 km. Nemoj da otijem. Evo je ovdje, brate. E, idemo 11, taj brže malo, bre. Do autentične, netaknute prirode. 12. Srbija je najlepša. Jebe mi se. Ćemo oko pola 12 proglasiti i pobednika nedelje u akciji Srbija je najlepša, zato ako imate sve favorite brzo na podcastomedia.rs na stranicu Srbija je najlepša, glasajte, ali se i sami možete uključiti u ovu priču ukoliko Ljudi, ovdje nema plin. neku vašu Ne se. ili nas kontaktirate putem maila srbijenajlepša@radio.rs Hvala, mamu vam je. i snimili audio priču o onome što vi preporučujete, o onome što je po vama najlepše u Srbiji. Moje ime je Stevan Ilić i zajedno sa koleginicom Tašom Delibošić danas ćemo pokušati da vam Ako se predstavimo neko bude smejao. kroz ono što Jebat su ću mu. te ličnosti govorile o njoj. S media.rs kroz Srbije. Eto, stigli smo.